Projdu li od čoveka dva veka, krstača mu padne, grobišta se pomere, pa preko nje travaraste, stoka pa se i čoveci oru. I sanu drvja što je s ruku sadil, ime mu se zaboravi, a njegovi mot otide u deseteruće. Samo ostane, ako i ostane, poslednja po čoveka izmine njegova duma. Komšio bre, komšio, ima li ga bre tova čudo? Stanula sam baba bre predi mesec dana, a sinat iz Beograd mi telefonom sinočka javlja. A nemoj se ljutiš, komšiće bre, nemoj se ljutiš, treba se raduješ bre, deteto si malo rabotu, treba se raduješ. Ama radujem se bre, komšio, radujem se, kude da se ne radujem. Pa ga pitam, sine bre, ne reče mi kakvo je, muško li je, žensko, muško mamo, muško, aha. O, da je živo i zdravo. A kako ceniš, na koga će liči? Na koga će liči, na, pa na njega će si liči. Ama je mamo crno. Kako bre sine crno? Pa te ka, žena mi kad se porodi, nemaše mleko, pa tu je nakon šika iz izgradu, tu kude stanujemo, odmah poče da ga doji od prvi dan i sa ga doji. Ama je crnkinja. A u sine, ja tebe kad rodi, nemao mleko, nego imamo jednu kravicu, pa nju ja da dem, da cena je de, pa posle izmalze mleko, pa sam ti te kada vala mleko od i kravu tu. Pa da li bre, sine, što toliko ispi mnogo mleko od i kravu tu, poraste u tekvog vola.